ja sam ti običan čovjek, kako i tute, ovaj vani, što kupuje mlijeko. Znači, ja sam ti isti taj. Znači, nema tu nikakve razlike. Nikakve. Izvolite. Ja na svijetli, ja osjevam. E, ste vi bili? Yes. E, i šta ti kažeš? To meni super bilo. Eto, vidiš. Šta ću ja više govoriti? Izvrsno, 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 ma nemam riječ. A što se tiče ovih momaka, oni su pravi dečki, svaka im čast. Ja im kažem danas, evo, ako ovo bude gledalo, dečki, svaka vam čast i ovaj, hvala vam što ste doprinili onome što smo mi napravili, je li tako? Nema šanse da mi tamo dobijemo nešto. Idem se tamo fino provesti, idem tamo. Imam i... Šta je ono imamo? Koncert, da. Imamo koncert, snimanje spota. Snimanje spota 5. u Rici. Rijeka stereo. U zadnje vrijeme ste jako puno po medijima. Je to razlog za borbu za Porine? Nije. A zove me ljudi, šta je mu? Zove me ljudi i onda mi kaže Igor, ajde moramo. Mislim, ne moramo. Ali eto, ja rekao, pa šta da radim danas? Da sjedim kod kuće. Ja sam iz 80. godina, onda se znalo točno ko je na televiziji, ko zaslužuje biti na televiziji, ko ne zaslužuje. Danas svaki kurvin sin izvini, dođe na televiziju, tamo jebe majku svima. Reci mi Bože, koje si boje kože. Da bi ovim mojim ovaj, Slavoncima, kako se zove, opća opasnost, pobiga sam, jer sam bija džubre, ta stvar, njima bi dao. Mora da je super gore, kad se... Ma to su sve, ma ne znam, šta da ti kažem. To ti isto ko, mislim, Jadranka, Kosor, to, znači šta oni radu. Radu, ne radu ništa, zapravo rade onaj, kako se zove onaj bahati? Bahati onaj. Čači. Ja. E taj radi. Iako je bahat, radi. Ova država, zbilja, nije država, sorry. Dobro, ba mislim, njemu je stajalo nekih bratu, sad ću ti reći. Bratu je to bilo neki 10 godina je njemu stalo 900 iada kuna na njegovom računu, on to nije diza. On je. Zaboli me što je on. Ali nije uzeo. Šta sam kurči? Mislim, šta bi on sad? Upropastio ovaj, našu diskografiju. Evo mu ga malo. Nego da ti kažem o tom albumu ovako. Taj album je više ovako, tu sam eksperimentirao. Recimo sa duvačima, sa pedal steel gitarom, sa svakakim čudesima. Isto kao i na ovome kurcu, kako se zove onaj? Onaj srce. Ja. Znači, tu sam eksperimentirao. Znači, radio sam, učio sam i te stvari. Jel? Ja sam znao da ću ja jednog dana napraviti pravu stvar, ali mi je trebalo malo
malo godina da to naučim.